Jeste bre ljudi, evo nas ponovo u Mateja. Danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje na ostrvu. I ovo će mi biti druga epizoda za preživljavanje. Ili prva, nisam siguran. Pa ako želite GTA, FIFA, nešto tako, javite mi se i ostavite dole komentar. I da vam vidim, čekaj. Da vam kažem nešto bitno. Ako želite Minecraft preživljavanje, pošto to mi svako traži, ostavite dole komentar ili tako to. I ovo će biti specijal. Igrat ćemo Minecraft. Ne znam. Da se vraćamo mi na igricu. Seći drvo. A nešto mi je bolje sa sekirom. A nego sad nemam. Što je radi ovaj? Hoće meni da uzme drvo. Dobre. Ja ću sad ovo da posječem. Koga briga za ovog. Idemo mi to lepo da posječemo. Ko je ovo? Alex 000 i neki jo. Dobro, ovdje. Šta ovaj mi dade? Šta smo sad ovo napravili? Štapić i kramp. Ovo je preživljavanje. Ako želite još ovog preživljavanja, ubacite dole komentar. Evo ga, šta je ovo? Platu neku. Sa mojim krampom je sve kopao. Metala smo našli. Ovo kao stepenica. Evo daću im ovo pošto mi ne treba. A što me oni samo prate? Kad bih mogao prebiti. Sada imamo brdo metala. To previše metala na jednom mjestu. Pada mrak. Šalim se, ne pada mrak. Šta, našli smo vodu. Ljudi, evo ga ovdje ovaj Steve, evo ga Vuk. Da se vratite na igricu. Kopaj. Tako. Kako brže ovoliko kopam s ovim krampom, nije mi jasno. Ali šta ćeš? Šta je ovo, neki mrak? Idemo sad gore, koliko smo iskopali, čoveče. Sada je svetlost. Pratite me, momčadi. Momčad. Prati me. Alo bre.
Sine, ne slušaš. Šta sada ću da im dam to. Ne, onako mi ne treba, čekajte. A ja moram se jednom rukom da držim. Da moja majka drži telefon. Ne, zapravo ja držim telefon. Ja sam O, šta je ovo, zlatnica? Izvinjavam se. Kopaj to. Ti sad to ne prebijem. Uf, ovo je mrak. Ovdje je mnogo mraka, šta je ovo? Sada se mnogo bolje. Ovdje imamo nešto sranje. Kopaj bre to. Kopaj brže. Opet pala mrak. Nije pa onda neko mračno. Ajde, kopaj, kopaj. Šta radi ovaj bre? Hoćeš sada dođeš čika Mateja da ti da bunu? Šta radi ovaj? Uzeš pojac. Ali neću da ga ubijem. Ako u sljedećoj epizodi igrat ćemo malo GTA. U sljedećoj epizodi ćemo bre pitanje i odgovore. Pa ćemo onda GTA. Pa opet Minecraft. Pa tako sve redom. Ajde, momčadi. To su oni. Ko? Evo da ću moć. Dole je neka voda, evo je. Kao što vidite. Nismo iskopali ko zna koliko do tamo. Alo, ko si ti Jovan, imaš baš super skin. Skin, ovaj skin. To je taj skin. Skin. Mlatka Stiva. Izvinjavam se. Kopaj bre to. Tako. Kopaj, hoću da iskopam tunel. To kopaj još. Kopaj još. Nađi dijamante. O, što mi smetaju ova dvojica. Šta je ovo?
Što je ovo, neka ploča? Nije bitno. Šta je bre ovo? Ja mislim da je pauk. Upao si, žao mi. Upani ti, može ti. Ući ću ja. Kupio sam bubač. Ko je bre ovo? Zombi! Čoveče, mali zombi. Sad ako nađemo creepera, najebali smo. Ili skeletona, ili slendermana. Ili još jednog pauka mi smo nadrljali. Što bi? Big pauk. Evo ga ovaj. Što je bio malo prije. Što je ovo? Evo su dijamanti. Šta je ovo? Nemam pojma. Čekaj. Ti mali, skloni se. A bre, ne mogu više ništa da radim od ovih dvojice. Od ove dvoje. Jeli, jesi normalan ti? Pogledaj ovog, unosi mi se u facu. Znači sad ovamo. Dođi ovamo. Što bih sad prebio. A brate. Htio sam nešto da vam kažem. Kad snimamo novu epizodu Minecrafta, onda ćemo, pa ne znam, igrati mini igre neku. Naprimjer onu sa, ne znam, koju vi hoćete. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!